Sjajan, sjajan. Ali onaj, ušli su mi divni gosti. I to je sjajan. Ali kao da si znao šta da pustiš? Ovako je počinjala špica Sitija pre 20 i nešto godina. Ali eto, vidiš, na današnji dan, ovo ono, to je prizvalo vas. Da. Da prodrži. Faja stata. Faja bez tata. Kako je počinjala špica? Dobro, Ankola Biljana Obradović. Pa znaš šta, za neke treba, baš smo sad pričali, baš smo sad ta neka generacija, da, šta smo mi sve ispričali gore ovaj, dok smo čekali, znači generacija koja je negde rođena kao i Gastos, pamti još City, ali neki koji sad imaju po 18-19 godina, teško da znaju. On sad WhatsApp. Jeste. I TikToku. WhatsApp, ili kako se to kaže, WhatsApp. Da. U Bosni, da. Nije bora novog ovog televizija, nešto vas, ima više va, rampa vas. Va, sad se kaže va, to više nije vas. To ovo što mi to ne znam, neće reći. Vas da. I Nenad Marinković Gastar. Family, slatko prezime. Kako si me nazvao, znači, juče, hvala Bogu, pa ovo vrijeme je top, razumeš? Ali tvoja poruka me baš onako ispozitivisala, cijel dan sam bio raspoložen. Majke, ti si učer bio dobar. Ja bih sad volao da kažem šta ste meni rekao, ali nije lepo. Hoćete da kažete da i vas inspiriš? Mnogo vama, jer ništa napisala nisam pored njega. Idem po mašinu. Ajde, spremi nešto i da malo gricnemo, bio bi red. Gdje ćeš, gdje ode ti? Ode po mašinu. Pa, evo ćete kafu. E, ja sam uzela svoju, hvala, znaš kako? Ja sam popio vodu, uvek mogu da pijem. Vodu? Majke, imam jednu vodu, a drugu, treba tebi voda. Ja mogu sa crvenom cevkom. Pa ova već koristi. Dobro, ništa. Mišlji nema veze, jedinu. Ne zbog patnika. Ne smeta. Pitao se Gastos, što si baš ispred njega stavio ovaj članak? Kaže, pa jer krštanje mnogo uništavamo vene. Ja nemam vene. A to je zbog Sharon Stone, evo gledalci da vidi. Ja sam Sharon bez tog. Da. Mislim, on se zbunio, kaže, da li više ikada možemo da gledamo Niske strasti, pogledajte. Kaže, da li je to moguće, majke mi. Dobro. Ali dobro. Voliš Niske strasti? I visoke. I visoke standarde u Niskim strastima. Samo da su strasti, kakve god da su. Dobro mi došli. Hvala Bogu te našli. Imamo sve što pričat, imaju neke stare, lijepe uspomene, stvari. Kako nam fali ona dobra stara vremena, tako... Kad sam ja bio na Sitiju i tako. Da, da. Nisi kad bio na Sitiju? Nisam. Tad si bio normalno. Tad sam bio normalno, da. Šta ste rekli ljudi kad si rekao idem sa macom na Zornjake? Pa, pisali su me, dodali su nešto što mi se nije svidjelo, jer sam već bio na jednu Zornjaku sa tom osobom, razumeš, s tobom prvi put sam na Zornjaku. Uvijek sam prvi put. Ali znaš što je zabrinjavajuće? Kaže što se desi prvi put, ne mora da se desi drugi put, ali ako se desi drugi, onda mora i treći. Tako da morate da ponovite ovaj... Poznat ćemo mi još jednu macu. Biće to normalno, biće to sa maca, još sa aj, šutimo. Prvo, kako ste? Dobro, tako izgledate, odlično. Koliko dugo si na Pinku? Pa 24 godine. Ma, moguće. Da, majke. Znači, sramota me, verovatno je ono gledao City kad je bio mali, ali, znači, otprilike je 97. 98. A, upravo. Počeo je tad City, ja sam negde radila do 2008. City, tada je City prestao, a onda sam počela da radim nezavisno svoju emisiju, ali bez obzira što imam spoljnu produkciju, ja sam stalno na Pinku, tako da prosto negde se nisam ni odvajala. Kao predznak, kao predznak. Da. Znači, nacionalnost Pinku. 97. 98. Dobro, imamo 6 godina. Dobro. Bio sam u Liki. Jesi gledao City, recimo, sećaš? Ja sam gledao kako ne, brate. Kako ne, dobro. Da. Ma, ti si imao 6 godina. 92. brate. 6 godina. Jevo, te li moguće, da, majke moje, a ti sad bolje od njega izlaži nego 6 na cifre. Kako ste propali? Kako ste uspjeli da toliko propali? E, strašno. Bio sam po svakakim televizijama, znaš, onda... I svakakim emisijama. Joj, moj. Ko je bio tad? Ajmo, ide. Znaš kako, to je prvoj postavi je bio Boško, Aleksandra i jedna devojka, zaboravila sam kako se zvala, nije bila Marija. I tad ti ne možda shvatiš, to je City bio toliko popularan kao i Pink diskoteka. Biti u Pink diskoteci. Pink diskoteka otprilike izgledala tako kao što ti sad imaš taj šankić i pet devojčica koje su igrale. I mi smo sve devojčice, ja sam tada imala 18 godina. To je bilo kao wow, da se pojaviš kao u Pink diskoteci, pa ti si napravio... To je to. Ma, to je to. Postoje treći kanal RTS, Palma i Pink. I onda se pojavio City koji je stvarno bio revolucija. I onda, posle par meseci, su mene Mina Zimonjić, Nenada Zimonjića, tenisera, supruga, je tad zvala, pošto sam je bavila manekenstvom, kao da dođem na neki casting za reklamu.
Ja bila nešto bolesna, pošto živim preko puta Ušća. Ja kažem, ajde, otići ću, nema veze. Međutim, oni su napravili u stvari foru, hteli su da vide koliko se mi snalazimo ispred ekrana. Ja ovako došla ispred u studio i oni kažu, nije emisija City, nego Hello Top Lista, što su vodili Boško i Stanko nekada. I kaže, evo, na primjer, Klaudija Šif, ne, na primjer, nije bitno, Eleonora je tri tačke, ti sad moraš da nadovežeš rečenicu i da se predstaviš. Ja sam, pošto sam bila plava, jer ako sam ličila na Klaudiju Šifer, ja kažem, ja nisam Klaudija Šifer, ja sam Biljana, ovo je novo izdanje emisije Hello. I oni kažu, hvala, doviđenje, izađite. I ja stala sad onako, rekao, šta sad da radim? A upisala sam tad političke nauke i žurnalistiku. Ja pomislila, ja kažem, Bože, da li je moguće? Znači, upropastila si životnu šansu. Međutim, oni su se toliko oduševili, jer sam ja bila tako plava, neobično glasna. Znaš, koga sam podsjećala sad, tad, u tom periodu, na ovu devojčicu što vodi na WhatsAppu? Sašku. Da, Sašku. Ja znam Sašku. Plava. Saška je divna. I ona me je intervjuisala, prišla mi pre tri nedelje i vidim, prilazi mi dete koje izgleda kao ja pre 20 godina. Još kad je progovorila Glasić. A to sam joj rekao, a verujem sam to rekao, majke. Jao, i tako mi je slatka i počeli smo i veruj mi, znači, u tih 8 godina sam pravila svakakve gluposti. Znači, meni je žao što sada nemamo neke snimke. Znači, ja sam bojila pola lica. Da, da. Ja mislim. U arhivu nema, imamo ovako neke snimke koje nisu baš... Baš za televiziju, ali arhivske. Arhivske. Samo ako dobro izgleda, maco, samo ako dobro izgledam. I pazi, bojila sam lice, jednu stranu ovako, drugu ovako, stavljala glavu. Pa mi smo se tada, ja sećam moj intervju, s 20 godina, ja latinska, ja u džakuziju. Tako da sad sve ovo što rade po emisijama, to je, vidi... Pa vidi, ono... U džakuziju. U džakuziju. E, pa vidiš... A dakle, to je bilo 2000. godina, to je tad bilo... To su radili, bila neka emisija u Parizu, baš je lik radio sve emisije u džakuziju. Evo, što vi ste to radili 2000. godine. Da. Ali to je fazon pre jedno 5-6 godina dok sam ja živio. Da. Znači, pravili smo stvarno cirkus. Onda smo imali vremenska prognoza žaba kaća. Znači, talinka u tegli i ljudi su se stvarno primali na to i mi smo završavali, imali smo vremensku prognozu. Ako je žaba kaća na vrhu drveta, onda je lepo vreme, ako je na dnu, onda... Znači, to je, City je bio toliko popularan da je to bilo neverovatno. Tako da mogao bi da uvedeš žabu. Pa ne znam, ne da šta priču. Šta, žaba pored konja ovdje? Ne možeš biti u svakoj emisiji. Vidi, mogu. Imamo Kornječicu, mogu. Sonju Kornječica, u Veliko Ivanči. Eto, a gde je? Kornječice. To da, je za pare. To je Kornječ. Ne, žabe su za pare, a ovo je za sve. Kornječa za... Od kad nam je žaba uginula kod nas u City u pare, krenula niz brdo, tako da... Tako da ja neću da si granci žabama, da ne bi došao sličnu situaciju. Drži se ti konja svog. Kako je bilo nekad raditi na televiziji, a kako sad? Kao neka vrsta savjeta, nešto, eto, kad malo samo, evo sad ću vidjeti tu koleginicu sa WhatsAppa. WhatsAppa. A generalno, šta je ono što je vas odlikovalo i napravilo vas? Jer magupluk je trajati, a ne mogu ukazati se i nestati ono uđe veze. Pa znaš šta je naš karakteristika uvek sa Pinka, po čemu smo mi uvek bili različiti od druge televizije koje su tad postale u to vreme i koje su onako izgledale upeglanije? Što je pojava idiota, odnosno ovog Prontera, ja ga ne koristim ni dan danas. Voditelji poslednjih 15 godina ne znaju da čitaju i da govore sopstvene misli. Mi smo u City-u. Šta kažeš, rekao si, niko te nije pripremao. Imali smo male kamerice, mi smo tada bili u suštini prvi youtuberi. Željko Mitrović uvek bio ispred svih. On je lepo došao i rekao, od danas više nemate ING snimanje, to su snimatelji koji idu sa vama, imate kamerice i vidite po gradu. I nama je tu bila sva kreativnost. I onda mi, na primjer, kad odemo neki koncert, trebamo nešto da vodimo, voditelji koji su bili tada isto s druge televizije, oni nisu znali da pričaju jer oni su čitali i to je to. I nisu se tako razvijali. I Maco, znaš po čemu se razlikovalo? Što se tada znalo stvarno ko su zvezde, ti to znaš. Da. I znalo se to je taj, to je taj, to je taj. A ti sada imaš YouTube na kojem su milioni pratilaca, ali stvarno je pitanje sad što se kaže da se isključi struja, ko je tu poznat? Evo, ja znam njega i znam još troje, ali ja milion njih ne znam kao verovatno ni oni mene. Znao si, imao si 15 ljudi, oni su bili mega carevi. Evo, ja sam baš sinoć gledala Ogrinovu emisiju jedan deo i mislim da je on rekao, ove mlađe generacije ne znaju ni ko je Balašević bio, nažalost, ni ko je Zdravko Čolić, ni Bajaga. Pa kako da znaju ko sam ja?
Znaš, mnogo, mnogo je toga, a nije kvalitetno, nažalost. Instant. Instant, da. I šta će kolega dalje? Dobro, će na, dalje? Da, sad je to trending, ovo, trending, ono, da. Ja ne znam. Inače, kad sam došao na red, ja pola stvaka, dobar je vibe. Da. Trending, hype, jack, hype. A što znači fleksovati, reci mi? To malo bi mi rekao, tu reče kao da, da. Flex, e pa mi imamo produkcijsku kuću koja se zove zapravo Flex, mm-hmm. razumeš? Ja znam šta ali je Flex, ali ne znam fleksovati šta je. Fleksovanje je kada sad, na primjer, stajem neki mnogo, mnogo dobar sat i vozi neki mnogo dobar auto. Kao moraš stalno da pričaš. To je nešto kao i to je kao flex i to je naš kao fleksovanje. Ja znam, znamo stretch. Da. Sa gramofonskom pločom. Znaš, kao da neko imaju govornu manu, ne znam, šta je? Kao da je ti ja skr, majke ti kao skr. Znaš, i onda to je kao ekstra. Šta je sad to? To je ekstra, ne znam, nešto novo ekstra. To je neki novi jezik. Da, i bit će posle tog skr će biti, ja to stvarno ne koristim, ja se s tim stvarno ono, ja to ismejavam, realno, da se bavim i dalje YouTube-u ko što sam nekad bavio, to bi bila prva stvar koju bi ja rekao, što skrčite me, šta? Ne, ali što znači, ne, ajde, ne, pa, naučite nas. Pa to je, to su, mislim da su to Italijani, znači, bacili večeri. Znači ja mogu da kažem kr i to je to, sad da ga bacimo. Ne, mora da kažu neki Italijani ili Francuzi reperi, ti razumeš, kažeš, pa ćemo mi Francuz da čujemo, pa ćemo mi to da bacimo i on će ostali da pokupe, razumeš. Nije od nas krenulo, nego od nekih italijanskih repera. Ono, zašto ono ja, što znam. Eto. Skr je... Sad platiš turu pića, ako imaš da je platiš, skr. Ako nemaš, on skr. Ako nemaš, onda... Ovo što slika, je to? Uzmeš, ovako uzmeš telefon, uđeš u story. Dobro. I sad imaš neke ozbiljne patike, onda uzumiraš njih, pa uzumiraš čuku, pa volan, pa malo ideš, voziš i to je skr. Zoomiranje, moj maco, na našem polsku. Ja znam za Scooby-Doo. Ja sam ti objasnio. Ja sam stavio na Scooby-Doo, sve ste objasnili. Ja sam, ono, sad sam... I Volkswagen stavio. Screen from sun. Ajmo da vidimo gaste za gospodina sa početka, sa YouTube. Jo, majke! Sami početci, gospodina. A, ovo je rano, ovo je rano to. Ajmo, da vidimo. To je to prolupavanje od rane zore. Evo, mi smo sad ustali, tačno je 25 do 4. Nismo mogli prije da ustanemo, brate, zato što smo je nazasirali. Aj, priči ti malo. Zato što je Šane radio u praznom klubu. Da, u praznom klubu, bukvalno. A ne mene da radi. Ništa. Čitali smo komentari za ovaj klip za makaroni i baš nam se sviđaju komentari. I pročitali smo jedan koje će vas baš zanimati, a radi se o ljubljenju. Kad će da napravite tutorial kako se ljubite? Pa evo sad ćemo, pošto Marija ide u utorak. Ponedeljak. Ponedeljak još gore. Hvala ti što me pocenjuš. I onda smo odlučili da... Pocenjuješ? Ne znam šta to znači. Ja sam Srbin, ali ne znam šta. I onda smo odlučili da vam stvarno pokažemo kako se ljubite. U nekoliko stavki. Prva stvar što ne trebaš da radiš kod ribe je da ju gurneš jezičinu čim ona otvori usta. I druga stvar, nemoj nikad da ljubiš ružnu ribu. Treća stvar, nemoj slučajno riba ti se zove Marija, znači. To je, znači, haos. To je dno. Dno dna. Je ti stid danas kada je ovaj... Nije mi sve, vidi. Svi smo mi nekad bili mladi. Ti si bio i majstor svjetla tad, vidjeli smo. Ono školska. Majstor svjetla, da. Pa imao sam rekao tamo bednu lampu, ta lampa je doneta sa građevine. Jer pre toga sam imao rekao još bedniju lampu, pa sam zamolio ortaka da mi donese kao neku bolju, što su oni zapravo kad farbaju, razumeš da znaju gdje su pogrešili. Oni su koristili tu lampu za to, za farbanje. Kad da se vidi kako neki je to. Gdje ne valje pa da prođe opet, razumeš. A sad kad gledam ovaj klip, mislim, nije me sramota ni malo, jer znam da sam uradio nešto skroz ono zanimljivo i slatko. Ja sam tada učio mogu ljude... Mogu nešto reći? Sad ja ne znam, ja stvarno ono, ja se fakat pitam.
A šta je to zanimljivo tim pratiocima? Sad ću da ti kažem, šta je nekada bilo zanimljivo? Znači, ovo, šalu na stranu, ovo je ono, vidimo dvoje dragih, mladih ljudi koji mi tu nema veze, ali to je okej, ti sad imaš tu temu. Ne, to je trajalo, vidiš, to je trajalo, ja sam imao svakog dana. Šta je s ukusima, gdje su nam ukusi danas? Evo, ja ću ti kažem šta je nekada bilo ukusno. Ja sam nekada učio klinca da se ljube, da se vole, da nemam pojma nije šta. To je bilo i u filmovima, kliker u Filđan, pa palacaš, dobro. Ali sada je učimo decu kako da voze skupa kola, ne znam, nešto sve, nešto skupo, jako brzo. Nabrijani, mafijase, jel? Znaš, na primjer, clickbait. Jesu te naučili šta je clickbait? Clickbait je kada u naslovu staviš skroz nešto što će da privuče, ti klikneš, a onda kada gledaš content, content je totalno na ravna linija. Content sadržaj, to ali, je sadržaj. Ali content je sadržaj. Da, da. To je totalno oko, nema šta da vidiš, razumiješ? Ja? To je kao i naslovi po novinama, skandalozno. Ovo vidiš. I vamo vidi niđe veze. A onda su naprijed one drame. Drama ti je kad se svađaju youtuberi između njih. Mm-hmm. E, viš, sve sam ja to nekada... To ti ono kod nas drama queen, znaš, ali... Da. I to naprave takvu frku da ti gledaš, jer su... današnji vlogeri, youtuberi, su toliko napredovali, zato što sadržaj izbacuju tako što od početka pa do kraja oni su svesni kad, gde i kako i da stave reklamu i da zadrže gledoce i sve. Znači oni sve to namenski lepo odrade, da to bude sažeto u nekih od 3 do 5, nekad i do 7-8 minuta, ali da oni konstantno zadrže gledanost, što je i dobro jer razmišlja o tome i to im vala dobro i donosi. Oni su napravili od svojih kanala YouTube televizije i oni su totalno nezavisni. I sve ono što oni plasiraju i koliko god su oni uporni i vredni, samim tim grade te nove neke ljude koji će želiti da budu isto kao oni. Ja sam nekada želao da budem kao ti, neko je sad želao da bude kao ja, sada neko želi da bude kao ostali i onda se sve to kotrlja. Nekada je bio Đoković najjači, sad je najjači. Ne znam, ono neki tamo vloger, ono, i sve to eto. Ali se slažeš da ipak malo kvalitet ide dole, veruj mi, mislim... E pa vidi, to je u oku posmatrača. Možda to dolazi nekako s godinama. Ja sam gledao jednog, on ima neki milion, ne znam kako se zove, jer se zovu svi tu u 100 grama. Frki, mrki, prki, srki, jebati. Da, da, da. A znači, frer je onaki, znaš one jugoplastika, one plastične, jugoplastika, one... To i bijele čarape. To je vas da bio papak, od nas je papak, zna, bijele čarape i papuče. Da, ili sandale, znaš, ono, švabo ili papak, čeh, ono, vidimo glavi, vidimo cipela. I on to nešto hoda po nakon dvorištu, neđe neka uko jebina, uko gajbije svoje kuća, dvorištance, neko, ali nije ne dvoriš, nego betonirano. I nešto, ne znam kako da te prepri, ništa. I to je wow, nešto, ja ne znam što pričat. Da se desio, da se šamaro, popojao čarapu, nešto da se desilo, da ima početak, sredinu, kraj, kao što je vic. Yes. Pričaš vic pa ga poentiraš na kraju da bi bio duhovit. Ne znam, znaš, u šta ta djeca odrabi, fakat me zabrinjava. Znači, nema to veze, svaka roba ima svoga kupca, ali si nešto trebao da prezentuješ. Da pokažeš, da naučiš, da im kažeš, da ne mora biti edukativno sad, ono, ali eto, to može biti na ovaj forum, nam se radi ubiti, što bi klinici, oni koji gledaju, koji su, tek imaju 10-11 godina, ulazi u te teenage godine. Da li je to zaista kvalitet, smisao? Danas je kvalitet, kvantitet, kako ja vidim. Mislim da je prvo nešto, malo smo ozbiljili kako se zove temu, pa sad ne znam. Pričamo, ali znaš šta je problem, Maco? Problem je stvarno, pazi, mi smo kao City pravili haos, ali tako bili smo nešto, donali smo nešto novo. Ali smo imali kvalitetne, sadržaje. Meni sada, ja sam pregledala razne sadržaje na YouTube-u. Prvo, mislim da nijedan YouTuber ne može da bude televizijski voditelj, jer da bi bio televizijski voditelj, stvarno, moraš drugačije da razmišljaš, da imaš totalno drugačiji odnos prema kameri i svemu što se dešava. To se pokušalo pa se vidjelo da je to nema veze. A drugo, ja ne razumem popularnost anonimnih žena. Pre neki dan sam videla Instagram profil policajke koji ima 70.000 pratilaca. Ja imam 20.000 pratilaca. Mislim, znaš, kao šta je to interesantno? To je tek fascinantno. Znaš, ili tamo neka, ne znam, slika tašne krpice kao 300.000 pratilaca. Pritom nije neka svetska blogerka.
A onda gledam sadržaje tih žena kao i sada one pričaju, ne znam kakve su imale iskustvo sa svojim mužem, pa ne znam kako su kijavicu pre uspele da prebrod. Mislim, još pitam se stvarno da li sam ostarila. Bojim se da nisam baš ostarila. Morate da shvatite da jednostavno ne možemo mi tu ništa da radimo. Pa mogu roditelji, to ljudi gledaju i to ljudi vole. Jedva čekaju nešto novo da izbace. Ti isti što ih oni gledaju. Ali znači da nisu dovoljno animirani u toku dana. Evo sad sam pričala sa šminkerkom našim. Pa nisu, ja ne želim. Deca imaju 20 godina. I pitam, rekao, oni to gledaju? Pa kaže, ne, zato što mi od starta nudimo neki drugi sadržaj. Tako je sad vreme počelo da svi jurimo za novcem i roditelji nemaju vremena da odu sa svom decom na futbal, na ne znam, neki vikend, nešto, nego gurneš mu laptop i ćao. Pa moj mali od brata, 7 godina, instalirao YouTube kanal sam pre, onom, kod moje mame, Miki naučnik dolaze mailovi, mi kad se nismo u kuće šlogirali. Pazi, 7 godina. Miki naučnik. Miki naučnik. Moja mama ozbiljna žena, stigu mi mail od nje, piše Miki naučnik. Znaš? Nekad je bilo teško kuću uvesti, djecu uvesti u kuću, sad teško izbaciti iz kuće. Ali tako je, ne znam ljudi, ako imamo neku plan kako bi to da... Ne, ma ne treba, mislim da nema povratka. Mislim da je sve da u sve onako... Ali vidi, brate, internet je velika stvar. Mislim, ono, ti sam biraš, brate, šta će gledati. Znači ćeš gledati dokumentarac i ćeš gledati, nemam pojma, ja šta, neke gluposti. Ali vremenom mora ti dosadi nešto što je stvarno glupo, ti trebaš da dosegneš taj nivo, da to stvarno smatraš da nema smisla da gledaš. Ali moraš da imaš više od 18-19 godina, ali je problem ta deca se sa 10 godina negde pune džubretom, nažalost. Ma ima dece koje ne mogu ni da priđu džubretu, ima dece koje stvarno se i ne drže sa decom koje se pune. Znači, sve je od osobe do osobe, od deteta do deteta. Od kuće, sve od kuće da se nalazi. To je to. Lepo je i objasniti šta je dobro, šta nije. Pusti ti malo da vidiš da će dete da zagrize. Pa ga pitaš šta si gleda i šta si... Danas je problem s djecom. Lab mene pitao prije 5 godina, izvinu, no tata je bi ga sve slušao Bubu, Jalu, ovo, ono, a on je na Ramonsima, ono, normalno to... I nema s kim da podelite, ali tako? Naš, to pa da... Nema drugog drugara, vidi, bar tri drugara, brate, da slušaju Ramonsima. Ja i onda on toliko krme u Teheran, malo on to ne zna, zna, pogotovo ovo, sjeli smo... Klinke oko mene se su kurve, jeba, no što i ko, i one se lože na to. Svaka pesma ima zabranjenu substancu. Idemo pogledati nešto.